tog razloga što misle da će u Nemi krize PR dobijati još više na značaju. Ono što mi je zanimljivo jeste i samo etimološko značenje, kod vas propaganda koriste već publicitate, a kod u srpskom jeziku označava PR. Da, propaganda je samo publicitate, na noj je samo publicitate propaganda, jer na sebi je samo relacija. Ono što mi se kaže sa novinar, gde sam ja direktor, mnogo primenjuje PR kao način da kažemo, saradnje među naših i naših oglašivača, jer su oni spremni daleko više čak i da plate, nego li za klasičnu oglasnu poruku. Zato da relaciju publiku, ono je oprostimo i nešto, ono je iši, ova, prijeci sam diskusa, da se ima imun, da smo mogla da se da baš publicitati. To ne treba da čudi, budući da čitavci više veruju PR, više veruju takozvanim PR tekstima, nego reklamama, klasičnoj reklami. To je ovaj možda predali na čest. Da, zaključim, imate priliku da vidite kako izgleda prenos, znači naše novine. I svako mesto objavljamo celu stranu na rumunskom jeziku. Na to su posebno ponosan kao glavni urednik. Ne samo zbog multikulturalnog dijaloga, nego i zbog činjenice da na taj način mi komuniciramo sa čitaocima koji koriste isključivo rumunski jezik. Isto važi za stranice na mađarskom i slovačkom jeziku. Želim bih u ime Lisa Zrenjanin Higinske novije da se zahvalim našim domaćinima. Na sajmu organizovanom skupu. Kao i profesor na izlaganju. I nadamo se da ćemo ostvariti i imamo projekte zajedno i da će Lisa Zrenjanin učestvovati. Pozdravljam vas takođe u ime našeg partnera, to je Banatsko udruženje književnika, čiji predsednik Ivan Danić je takođe ovde danas sa nama. Gospodin Ivan Danić. Ivan Danić. Hvala još jednom i želim vam puno uspeha dalje. Da ste vam smešio,